mnogo smo više očekivali od vas. I mi isto. Očigledno, ostavite sudije, ovo je mlada ekipa. Sam došao da vidim 10 golova razlike najmanje. Jeste, i mi smo tako došli pa se vratilo drugačije. Ali dobro, prva nam utakmica, sad još nismo, tek smo se kompletirali. Nema opravdanja. Deci, svaka čast momcima. E, to sam izuzetno su bili dobri i napreduju. Nama ostaje da se borimo za to prvo mesto. Sad nam je bitna pobjeda, pa ćemo na dalje.